Našu gošću sam ja već najavila, Ana Mitić-Stošić, dobro poznata profesorka srpskog jezika, ali i žena koja odlično piše. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste? Odlično, kod vas uvek savršeno. I uvek ste dobrodošli. Hvala, drago mi. Povod vaše gostovanja je humanitarno-poetsko veče koje se održava večeras od 18 sati u Galeriji Narodnog muzeja. O čemu se radi? Tako je. Ja sam sada kod vas da najavim večerašnje gostovanje naših prijatelja iz Beograda. Svi su oni pesnici. Glavni organizator ove promocije, odnosno humanitarne poetske večeri, jeste Špetim Sojeva Sole, pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, tako je, i pisac. Zanimljivo. I član Udruženja književnika Srbije. Svaka čast. E tako, interesantno je najaviti jednu takvu ličnost. I jedan veliki čovek pre svega, on je sa Kosova i Metohije poreklom, rodom, a živi u Beogradu i eto stvara odličnu poeziju koja je inspirisana putovanjem kroz različite gradove na teritoriji Balkana, da tako kažemo, i to je u stvari tematika njegovih pesama i samim tim i ova knjiga koja se večeras promoviše nosi naslov Balkanskom dolinom, znači to su neka njegova, kako on kaže, putešestvija i evo, poželio je da jedan od tih gradova bude i baš Vranje. Zapravo on je bio baš na mojoj promociji knjige 2019. godine i to je to. Tad je rešio da se njegov cilj ostvari, da nakon što objavi ovu knjigu bude gost ovde i evo danas realizujemo. Naročita mi je čast i zadovoljstvo što je u pitanju humanitarna prodaja. Dakle, ja se nadam da će se ljudi odazvati i bilo bi dobro, zato što je njegova ideja da sav prihod ide na naš gradski namenski račun za decu obolelu od malignih i drugih teških bolesti, tako da to je jedna velika stvar. Postoji ta Facebook grupa na kojoj je objavljen zvanično taj račun. Bili smo aktivni, naročito novinarka Jelena Stojković, preko nje sam dobila informaciju da još uvek je sve to u funkciji, da je sve u redu, mada aktivnosti su se na Facebook stranici malo smanjile, ali evo i dobila sam od nje informaciju da ovo kao što mi večeras radimo, postoje takvi pojedinačni slučajevi i taj račun je u funkciji i pozivam sve ljude, znači koliko god su mogućnosti, da se odazovu, a evo za početak i večeras kupovinom jedne knjige. Dobro, pored vas i pored autora zbirke poezije bit će i još gostiju koji će govoriti o tome, ako ćete vi da ih spomenete. Tako je, jedna gošća je Simona Kranjevac, novinarka i pesnikinja iz Beograda, druga je Verica Ilić, istoričarka umetnosti i slikarka i pesnikinja. Da, nju ste nekako najavili kao specijalni gošću večeri. Ona će biti specijalni gost jer i ona ima želju da se prosto predstavi našoj publici, pa da, eto, u perspektivi možda i ona održi neko pojedinačno samostalno predstavljanje u našem gradu. I po specijalnoj želji autora Soleta, gost će biti naš književnik Mile Kostić, kog je upoznao, znači, takođe jednom prilikom. Na nekoj promocije, verovatno. Tako je, na sajmu knjiga smo se zapravo upoznali sa Soletom, tako što smo učestvovali u jednom zborniku i on i ja, pa i Mile, i eto, sreli smo se pre 3 godine, upoznali i započeli saradnju. Naime, ja sam u ovoj knjizi i recenzent, tako da uspostavljena je, znači, u tom smislu saradnja. A evo da iskoristim priliku i da proširim priču, upravo mi je on bio veza za moje učlanjenje u Srpsku policijsku uniju. Bravo. Tako da smo i to pokrenuli, znači sve pripadnike MUP-a smo aktivirali i očekujemo uskoro da bude objavljen zbornik pripadnika članova, znači policajaca. Oni koji pišu. Iz cele Srbije, to je već realizovano, već sam ja to lektorisala i dala neku svoju reč o tome i čekamo taj zbornik i štampe, pa evo uskoro, verovatno će jedna od promocija, pošto su autori iz cele Srbije,
znači možda će biti u Vranju. Pa to ćete vi ovaj da inicirate da se desi to i kod nas u Vranju. Hoću, i tako. Pa dobro, to je jedna lepa stvar. Dakle, 18 sati večeras. 18 sati, Galerija Narodnog muzeja. Danas mi je žao što ipak nije ispred kuće Bore Stankovića kao što je bilo planirano. Međutim, zbog promenljivog vremena ipak smo se odlučili za galeriju. Znači, u 18 časova u galeriji dođite da se družimo, nakon toga i da popričamo i da razmenjujemo iskustva i eto da kupimo knjigu i da pomognemo deci koja je zaista potrebna. Da, da pomognemo deci, da čujemo nešto lepo, korisno i eto da čujemo šta u stvari stvara gospodin Sole, a i reč svih ostalih vezano i za zbirku i ostalom za ostale stvari. Jeste, ja ću učestvovati i kao domaćica svega ovoga i govorit ću i ulozi recenzenta i tako. I šta, vidjet ćemo se večeras, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Vidimo se u toku sledeće nedelje. Mislim da imate još neko dešavanje ako možemo da spomenemo ako imate vremena. Da, u neformalnom razgovoru napomenula sam da bih volila da naši sugrađani znaju za još jedan događaj koji se dešava van grada. U organizaciji jednog udruženja, znači ovo sada ne stoji ni jedno udruženje iza ovoga što radimo danas, zaista, znači pojedinac Sole je pokretač svega ovoga, a sledećeg vikenda organizuje se umetnička kolonija Panonski biseri, već 15. put u našoj zemlji u Novom Sadu. Savez književnika u otadžbini Rasejanju organizuje tu koloniju ne samo za svoje članove, već i za sve ljubitelje književnosti i umetnosti uopšte. I ja sam preuzela sebe tu obavezu, tako kažem, kao predsjednica ogranka skoro u Vranju. Eto, da kažem, nisam baš birala da se to desi, to je neko pronašlo mene i na njihovu inicijativu prosto trudim se da radim i da delujem i u okviru tog saveza i da učestvujem u svim njihovim aktivnostima koliko god mogu i da, u planu sam da odem sledeći vikend i pozivam stvarno sve ljude dobre volje, ljubitelje umetnosti da dođu od 18. do 20. u Novi Sad. Za sve informacije u vezi sa tim događajem i sa prijavom za učešće može se obavestiti na sajtu www.skor.org.rs. Znači, SKOR je skraćenica ovog udruženja Savez književnika u otadžbini Rasejanju. Dakle, eto, volila bih da se ljudi informišu o čemu se tu radi i zašto da ne biti deo jednog velikog tima umetničkog je velika stvar, druženje sa drugim umetnicima, razmenjivanje iskustva je veoma dragoceno, tako da evo lično za sebe mogu da kažem da sam član nekoliko udruženja i da zaista ljudi ne misle ako su deo jednog udruženja da sad tu sve staje cela priča, znači prosto bez straha da upuštati se i tražiti sebe i neke svoje srodne poetske duše i tako dalje u mnogim udruženjima, jer svuda su dobri ljudi, svuda je umetnost najbitnija, tako da eto i za događaj van grada obavestila sam naše sugrađane sa zadovoljstvom za sve informacije na sajtu skor.org.rs. Kao što ste rekli, niste sami birali da se desi, ta se dešavanja dešavaju sama od sebe. A još jednom samo da podsjetimo naše građane, večeras 18 sati Galerija Narodnog muzeja, humanitarno poetsko veče, pomognimo deci koje su obolela od malignih bolesti i ostalih retkih bolesti. Ana, vama hvala na izdvojenom vremenu, mi ćemo se videti opet, vi ste naš dragi gost, što sam rekla, naravno, hvala još jednom. Hvala vama.